O, ko je ovo? Lepo, on me fotografiše. Mančmelo. Šta to radi? O, šta je to? Yummy. Stavit ću ovo ovde. Probat ću malo ovoga. Wow. Ovo će ga uplašiti. O, šta je ovo? Šta to ima sada? Niko ne gleda. Bacio je smeće. O, da, hajde da probamo. Vidim te. O, slika za Instagram. Kobasica iznenađenje. Šta je ovo? Čudno. O, ovo izgleda njami. Iznenađenje! Ne, oni dolaze. Ja ću ovo uzeti, hvala. Ukusno! Da li je neko tu? Neka uzme ovo jaje. O, lizalice. Wow, ja želim malo. O, hrskavo. Uradimo to. Novo. O, lažno. O, pusti mene da probam. Yummy! Mislim da me nije primetio. A, prazno. Znam šta da radim. Mnogo tabasko sosa. Wow, želim da probam to. Ćao, ćao!